da ako ne bude, on mogao da ne bude problem, ako neče, hoću da se borimo, ajde 72. Ja sam skino 66. On je, sad kilo sam mi skino. Vjerujem, ja sam jutro sisto, ali nisi tačno. A nije, ne, ti si njemu rekao ima 72 i 200, on je napisao, ne, a veze, ovo ono, može. Da on rekao, dve nedelje ima. Nema dva kila, sačekaj, 2 kila torancije, pojas zbog bezbjednosti za vas i za džokera, potvrđeno od strane vas i od tebe. Može onda 72 ili 72,5, 72,5, 72, isto je, samo važno da nije 73 ni slučaj. Ako je to bilo prije nekoliko sedmica, je 2-3, ok, dogovoreno, završeno, ja i ti jedemo, vidimo se šutra, baki. Prolazimo samo 3 minuta, ko ću sačekati. Alo, ajde, daj, vamo.